Morala sam da se zahvalim na neki način i htjela sam da svi čuju šta znači takav rad. Godinama sarađujemo savršeno sa našim vaspitačicama i mi smo zaista kao jedna velika porodica. Bilo je to raznih uspeha, ali nekako na tom sajtu radosnog detinjstva ne pominje se njihovo ime. I onda je mama Goca predložila, hajde da napišemo neko pismo pohvale, čisto da se čuje koliko su one vredne zaista i koliko se daju deci. Pa i taj ponos što sam deo takve grupe i sreća i radost što imamo takve vaspitače i što su naša deca dobili u stvari nešto što će kroz čitav život pratiti, jer ne može taj uticaj nestati preko noći. I ja bih mogla kažem za Sašku i Vesnu da one ne rade posao vaspitača, nego da je to njima poziv. Mislim da je najvažnije i da je osnova u stvari svega da volite svoj posao. Više spontano, taj neki prvi taj kontakt, oni su jako mali kad dođu, imaju 3 godine i različito deca reaguju. Znači imate deca koja odmah prihvate sve, bez obzira da su išli u kolektiv ili nisu, imate teže adaptacije. I ja kažem za jedno dete, neću da imenujem, mislim nije u redu, da je to naš doktorat. Jer smo mi sa 4 godine uspeli da njega vodimo sa nama na 3 dana na Delibatsku pečaru. Pa ja mislim da je to ljubav ključna stvar, oni osete da mi njih volimo. I deca vole red, deca vole kad znaju šta mogu i šta ne mogu. Za mene su ključne stvari ljubav, autoritet i doslednost. Nama vaspitačima generalno. Najvažnije je da odavde iz vrtića izađe dete koje je zadovoljno, srećno, spretno, samostalno. Mnogo ih je, jako puno. Ono što smo izgradili na kraju je ta zajednica. Ponosna sam na celokupno sve, znači kompletnu situaciju, na decu koja su izrasla u divnu decu, a također i na roditelje koji su bili sastavni deo ove jedne zajednice. Bez njih ne bi uspeli ovako. Ja radim već dugi niz godina. Bez ljubavi neka niko ne ulazi u hram prosvete, kao što je rekao davno. Mislim da je Makarenko. Pa i naučio je mnogo, ali najvrednije je možda taj osjećaj zajedništva, taj osjećaj da sarađuje sa drugom decom, da pomažu jedni drugima. Samostalnost, ljubav, da bude dobar čovjek sutra.